se i uživaj. Taksi radio. Slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. Dobro jutro, džezeri, dobro jutro, majstori, dobro jutro, Bajaga, kako si od jutrosti, dobro jutro, Bajaga. Dobro jutro, dobro jutro. Dobrodošao na Naksi Radio. Hvala. Evo sad mislim da je pravo vrijeme da nam otkriješ ko su bili ti džezeri. Da, ko su bili džezeri, dobro jutro. Pa, džezeri nisu bili neki konkretni džezeri, ali veliki broj nekih, da kažem, beogradskih džezera. Ta pesma je nastala davne 1984. Godine, a recimo 80. godina je džez muzika bila ne ono kao glavna muzika, ali je bila dosta popularna i bilo je puno bilo džez festivala i bio je jedan džez klub u Domu omladine koji je radio duže. Kako da kažem, tad nisu postojale ove diskoteke koje su radile dugo, nego je najduže otprilike radio taj jazz klub. E sad, ekipa je bila malo drugačija tu, jer mislim, jazz je malo teži za slušanje, pa baš ovi nisu svi dolazili onako, nekako se pravila neka selekcija, i onda kome ne smeta da sluša jazz, u Domu omladine je bilo tih svirki i sešana, naročito kad bude neki veliki događaj kao što je jazz festival u Beogradu. I to je bilo mnogo teško ući u stvari, zato što dođe po 2000 ljudi i gledaš ono najveće majstore džeza. Da. E onda u to vreme, naravno u 3-4 ujutro, kad se sve završi, onda i džezeri krenu kući s instrumentima i prilike to je ta neka atmosfera. A kako izgleda neko tvoje jutro, jer obično kažu da muzičari dugo spavaju? Pa, dugo spavam kad imam svirku ili to, mada i to nije pravilo, ali pa šta znam, nekad ustajem ranije, neki put, ne, ako radim onda gledam da odspavam, mada isto ne spavam nešto preterano dugo, ali u mom poslu je interesantno da ja mogu da ustanem i u 7, ali iz mog posla nikog nema na poslu do 1:00. Znači da je sve jedno i što ustanem u 7, ne mogu nikog da nađem i nemam šta da ok, sjajno, naprećemo pauzu pa se vraćamo na razgovor, ostanite uz Naksi Radio. Slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. Dobro jutro, ovo iznad nas je nebo, zna da bude, kad je sunčan dan. Momčilo Bajagić, Bajaga, gost Naksi Radija ovoga jutra. Bajaga, tebi obično nije sunčan dan kad nastupaš. Pa da, dešava se. Šale se ljudi da Bajagin koncert ne može da prođe bez kiše, pa zašto je to tako? E, to nešto uglavnom u Beogradu, i nije bilo baš toliko puno, bilo je dva puta stvarno da je bila ozbiljna kiša. I jednom je bilo ovo u najavi sad pred Beer Fest. Mm-hmm. Pa znaš šta, kad je dobar koncert, ne onda nema veze i kiše. I nije samo to kad je dobar koncert, nego oba puta kad je bila kiša i 85. na Tašmajdanu i sad prošle godine na Kalemegdanu. Tad sam bio ja. To je, kako da ti kažem, ako već mora da padne kiša na koncert, onda je najbolje da padne tako ko što je nama pala. I taj dan je bilo 37 stepeni. Tako je bilo i tad na Tašmajdan. Ima to svoje čari. Pa da. Ima ono, šta znam da obodemo. Pazi, ja sam gledao i sve sa meteorolozima, imali smo i ono. Dogovore. Ma sve, znači, i onda su nas samo javili kao, pa sad u sledeći čuku vremena će da bude. Znali smo da će da bude, ali tu je već sve namešteno, tako da. E, kad smo već kod koncerata, bilo ih je, boga mi, oko 3000 do sada. Ozbiljna cifra. Koji negde onako koncert posebno pamtiš? Ne mogu neki pojedinačno, ali ima puno dobrih koncerata i u malim prostorima i na velikim. Mm-hmm. Znači, od tih nekih većih, što smo svirali jednom to u Parku Gorki, kao kažu da je bilo 250.000 ljudi, ne znam, možda je bilo i 150, ali sve jedno je bilo užasno mnogo. Isto jedno od luđih mesta, Alma-Ata u ovom Kazahstanu, to je isto onako totalno ludilo. To je u stvari onako ogromna, kako da kažem, 7 sati se leti avionom od Amsterdama na istok. I svirali smo prvo za sponzora,
imali smo neki koncert zakazan tu, a drugi dan smo bili slobodni i onda smo u dogovoru sa ovima, pošto smo imali, recimo, čekali smo avion jedno tri dana, odatle nema baš non stop aviona u našem pravcu, i onda se dogovorimo sa našim ljudima kojih je tamo bilo možda stotinak, 200, taj klub možda na 500-600 ljudi, i sad najsmešnije je bilo što su nas reklamirali, kao kako da se reklamiramo, niko ne zna tamo za bajega instruktori, znaš, kaže, najbolje da stavite ovako, rock grupa iz Evrope uživo, pošto tamo prvo nema puno ljudi koji sviraju uživo, a drugo, mislim, Evropa da. Je ono sedam čuke odatle aviona, i oni dođu ljudi, i bio je puno. Ajde vidimo to čudo, šta vidimo, je to? Da, ko ovde da neko kaže, dolaze i neko iz centralnog, ono, Čilea. Znači, ono, ima band, ajde idem da ih vidim. Da. Sjajno. Pričamo kasnije o tvom bendu, naravno, koji postoji već 30 godina, i to je velika cifra. Ostanite zato u Znaksi Radio, Momčilo Bagajić Bajaga, gost Znaksi Radio. Slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. Momčilo Bajagić Bajaga, gost Znaksi Radio ovoga jutra. Bajaga, proslavljate 30 godina postojanja, zaista onako impozantna cifra. Kako to da ste ostali tako na okupu 30 godina? Ipak, jeste, pa ja mislim, da li je bilo teških trenutaka? Pa naravno, svako ima i teških i lepih trenutaka, ali ja mislim da smo najviše ostali zajedno zbog toga, prvo što smo dobri prijatelji bili i pre nego što smo počeli da sviramo, a drugo što smo puno svirali. Mi smo svih tih 30 godina svirali, i to je bilo, znači, u onim nekim baš ranim danima je bilo i preko 150 koncerata godišnje, ali nikad ispod, recimo, 70-80 koncerata. Znači, to sam video i u ovim nekim biografijama Stonesa, znaš, pošto su mi oni negde tu kao uzori, jer oni su pa 50 godina. 50 godina, da. 50 godina. I isto isto i oni misle da je to zbog toga što su oni stvarno svirali puno. Pa dobro, eto, koji je to period bio onako da je bilo najteže? Da si pa pomislio najteže. Možda, da si pomislio gotovo, evo, kao nema. Pa da, bilo je tamo početak 90-ih, kraj 80-ih, ono kad je počelo raspad zemlje i sve ostalo. Odjednom je pukla zemlja, onda je nestalo to tržište takvo, krenula je neka druga muzika, veliki deo naše publike se ocelio po svetu. Recimo, dešavalo se da ne sviramo 5 godina u Nišu, a da za to vreme, eto, sviram dva puta na Novom Zelandu. Obiđeš sve, da. Što je ono, bliže ti je bilo. Da, ali eto, tako je bilo. Mislim, sad onda, znaš, posle 2000-ih, onda smo nekako to pomirili, i krenuli smo da sviramo i ovde i napolju, i sad napolje ne idemo mi tako često napolje, mislim, recimo jednom u 4-5 godina odemo u Amerike i Kanada, jednom u 3-4 godine odemo za Australiju. Sjajno, pošto evo slavimo, znači, 30 godina od prvog albuma koji se zove u stvari Pozitivna geografija, pa da se podsjetimo, tako je, evo, nekog starog hita. Ovo je inače moja gitara, Bajaga svira na mojoj gitari, samo da se razumemo. Mesec je mlad, a noć je vrela, padaju zvezde, padalice, i dok mi kaplje znoj sa čela, mrak je i ne vidim ti lice. Dole pod nama čuje se kako škripe točkovi noćnih šofera, a ja te volim u mrklom mraku na zadnjem spratu solitera. Poljubi me, dotakni me usnama, sa usnama ko zgaženim trešnjama. Poljubi me, dotakni me usnama, sa usnama ko zgaženim trešnjama. Wambaralabanda, barandam, wambaralabanda, barandam, wambaralabanda, barandam. Vratilo me odmah u detinjstvo. Pravimo pauzu, ostanite uz Znaksi Radio.
slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. Momčilo Bajagić Bajaga, gost na Si radi ovoga jutra. Mi ovdje uživamo, sviramo, pevamo. Bajaga, ženitba i udodba predstava u pozorišnju na Terazijama, za koju si radio muziku. Ja igram glavnu ulogu. Bravo. Šta ćeš lepše? Komponovao si za film, sad evo radio si za pozorište. Da li ti je ovo prva pozorišna predstava? Pa nije prva, nije. Ali mi je drago uvijek da radim za pozorište, mm-hmm. I volim i za film i volim i za ovdje sve te primijenjene forme i za televiziju i za... Jel ti je razlika neka generalno? Pa jeste, ovo mi je bila razlika zato što mi je ovo prvi musical. To mi je baš bio veliki izazov i isto mi je Saša Lokner pomogao tu. Tvoj kolega, da, tako da, je. On je moj drugar. On je već iskusan u tome. On je iskusan, on je radio za Buhu nekoliko tih musicala dečijih, tako da ovaj Drugosterija, to je ipak nešto što je, što onako, kako da kažem, ostaje i mislim da će bar jedno dve pesme da ostanu, eto. Evo sad kad smo već kod muzike, tvoja možda najpoznatija, da kažem, pesma Moji su drugovi iz filma, jel ti je dosadila već ta pesma? Pa nije. Kako ti gledaš na nju? Pa ja nisam to uopšte radio s nekom namjerom, prvo ni da bude odvojena pesma kao, nego je bila rađena za film. Znači ja sam ju radio par dana pre nego što me Miša Radivojević zvao da mu treba muzika za film, ni na nebu ni na zemlji. I napravio sam tu pesmu, posle kad sam pročito scenarij, ispalo je da se savršeno uklapa, to je bilo neko to vreme i ja sam to snimio za film, onda se desilo da je ta reklama za film išla mnogo puta na televiziji, onda su ljudi se primili i onda je posle nekako, mislim, kad se spoji oko pesme, a onda se ta pesma je prošla zato što je ona 90-ih nastala i zato što je ona istinita i to je stvarno bilo tako. Otkud znam, u to vreme je Vlada Divljan živeo u Sidneju, a ko je živeo u Londonu, a ne znam ko je sve živeo gde, i onda mi isto kad odemo vidimo i njih tamo. Mislim, tako da ta pesma bila istinita i zato je i ta pesma je zapravo tužna pesma, a mi je malo nekako doživio, pa, sviraju se na svim svadbama, nekako je malo... Kako ko doživi, da. Ja nisam ufuzno, ali mislim, ona je bila istinita za to vreme i onda ljude asocira na to neko vreme i to je tačno vreme. Sjajno. Pravimo pauzu pa se vraćamo na razgovor, ostanite uz Naksi Radio. Slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. Momčilo Bajagić Bajaga, gost Naksi Radija. Bajaga, eto, pričali smo da proslavljate 30 godina i to ćete onako da ulepšate jednom turnejom, da obeležite zapravo jednom lepom turnejom po Severnoj Americi i Kanadi, je li tako? Tako, da. Tako. Pa mi smo praktično na turneji već od aprila meseca ove godine, jer to mm-hmm. je tačno bilo kao taj prvi koncert što smo radili u aprilu 84. I ovaj... Počeli smo u Zagrebu zato što smo tad i počeli u Kulušiću, pa pošto nije bilo Kulušića u ovoj tvornici, jer Kulušić ne radi, i onda smo krenuli da sviramo svugde po regionu, tako da čitavo ovo leto traje ta neka turneja i bit će do aprila iduće godine. I sad nam se uklopilo da odemo i ponovo u Ameriku i Kanadu. Gde sve nastupate? Evo, prvo idemo za Chicago, 10. sviramo u Chicagu. Na sajtu našem može da se nađe i na Facebooku, tačno kako se zovu sale. 11. je Toronto. U Torontu znam da je Opera House, to je jedna super sala, jedno staro pozorište, jedno 600-700 ljudi prima, to smo već 2-3 puta punili, ljudi znaju da je isto u centru grada. Onda, to je 11. i 12. sviramo u Vancouveru. Znači tamo na ovoj istočnoj obali, na zapadnoj obali. Mm-hmm. I onda pošto se Amerika i Kanada radi vikendima, sljedeći vikend 17. sviramo u Edmontonu, to je isto u Kanadi, da kažemo sa te neke severozapadne strane. Onda u 18. sviramo u Njujorku, to je ta neka sala na Manhattanu, isto kažem, najbolje pogledati na sajtu kako se zove. Kažu da je tu za vreme prohibicije Al Capone držao. I poslednji dan turneje 19. nam je Washington. Taj deo Washingtona se zove Arlington. Tu sviramo koncert. To nam je prvi put da sviramo u Washingtonu. U ovim ostalim gradovima smo do sad bili. I ljudi na svake 2-3 godine znaju da... Uvek se obradoju, da, posle neke pauze. Kaži mi samo još ovde negde kod nas, da li će ta turneja da se nastavi? Naravno, trebali bi da završimo u Beogradu, pa ja verujem da će to biti tek na proleće iduće godine. Dobro, mogli biste i mene da vodite, evo ja ću kablove da nosim ako ništa drugo. Da malo da vidim sveta. Pravimo pauzu i družimo se još malo sa Bajagom, zato ostanite uz Naksi Radio.
slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. Momčilo Bajagić Bajaga, gost na Aksi radio ovoga jutra. Bajaga, pre svega, evo da te pitam za neku preporuku za naše slušalce. Evo sad recimo, teo sam da idem da gledam ovaj Mali Budo, nisam stigao. Juče sam teo da idem, tako da sad glupo da preporučujem, ali nisam još gledao, svi kažu da je dobro. Ali ovaj, pošto mi sad ne pada na pamet nešto, neka knjiga, ovo, ono, rekao, da preporučim ljudima ovaj, da to dođe koja reklama, a preporuka. Mislim da gledaju, ovaj, da pogledaju povremeno ovaj, news vesti ovaj, na internetu, jer mislim, oni mene stvarno ovaj, ulepšuju ti da. Ima me nasmejavaju ono i mnogo, mnogo dobro i duhovite imaju ovaj, da sad ja ne prepričavam šta oni sve nude, ali odete ono news onako čirilicom ili već kako može latinicom, ali sa nje, jel? Evo sad imaju, sviđa mi se kad imaju ove neke ankete kao o nekom nečemu, pa sad ono imaju slike četvoro ljudi, ali zanimanje tih ljudi, to su stvarno ono. Epa, lepa preporuka, ovaj, znači da nešto što može da ulepša dan našim slušalcima, to je da pročitaju news vesti. Bajaga, veliko ti hvala što si bio gost na Aksi Radio, što si bio moj gost, zaista mi je bila čast i uživao sam. Neću kao moj kolega Kesić da te pitam da kažeš na kraju voz, nego da odsviraš jednu pesmu. Pa evo, pošto smo s ove strane ovaj, i ti i ja smo ovaj, tako, iz Vojvodine. I ti si iz Novog Sada, ja sam za Munas. Ovaj, tako da dođe ovaj stari put za Novi Sad. Sa one strane reke gde vodi stari put za Novi Sad. Sa one strane reke gde vodi stari put za Novi Sad. Ja živeo sam nekad i zato često sanjam Donji Grad. Tu preko puta juge je bila železnička stanica, a preko puta juge je bila zemunska železnička stanica. When the train come to the station, I got a suitcase in my hand. Dok Dunav nosi mulj, na svakom prstu požulj, i štim se kvari na gitari, to je uvek bilo najbolje za blues. Noća su ovde svi, samo nedostaješ ti. Dođi, pokreni sve u meni, budi tu pre nego noć se završi. Opusti se.